Gdje se pravi? Ovdje. Za pečenje janja, za ćevape i za hranu. Što bliže areni, a? Da, da. Još koji sto da se može gledat? Jest. Jest. Znači, odmah uz ovu... A ovo je dole, još nije štale. Da vidimo ovo vama, šta se vama direktore pravio? Pravio štale za tova malo. 300 komada mora stati. Sve savremeno, sve. Pa pravimo da bude savremeno. A ništa ovo, direktore, ti sva i željezar otvaraš ovdje. Moraš kupiti unaprijed. Ovo je željeza. Sve se radi, ovo iglo sve veže. Ne veže, to ja. Tako ja. To majstori veže. Malo šale i vraga. Jako malo šale. Ovo je da hranu i kuruzi. Za logistiku da imaju goveda što jeste. Željeza ima, mora izvoziti. Šta kažeš, Ivo? Pa neće pa izvoziti, graćam. Nema, ovo je direktore. Voda je već razvedena. Moramo je ovo. Ovo je gore, voda je već razvedena. Voda razvedena. Voda je razvedena. Ovo ostaje. Ostaje, ali ovo ostaje. To malo stojimo. Budu mrčeve sad. Evo, malo direktori radi. Nema. Kad Ibro neće. Ovo je za mokrača, ali tako? To je za džubara, a namo za mokrača. Džubra i mokrača. Sve po evropskom standardu. Moramo u Evropu.
Koliko ovdje kvadrata, direktor? Gdje? Ova hala je. Šta? 2000 kvadrata. 2000. Malo reklamnog znaka, narodni portal, četiri udara. Šta kaješ, Hamo, prijatelj? Znači ovdje ćemo prvo, 5. 6. 8. dernek praviti. Ako Bog da. Ako Bog da, nešto najjače, ja. Vidit ćemo. Zabrat ćemo sve šampione, najjače. BiH i Hrvatska. Znači, moramo već sad poslije Dine koride već spisak praviti. A možemo. Da se malo izbodovi i velike. Jest. Dobujo jedni kogo? Onaj, da vidimo kako će proći. I Julijan i ostali. I onda ćemo u potražnju. Gareša. Gareša moj. Od Hitki. Od Hitki novaj. Jest, jest, to je bilo. Ima još jedan. Plašti vi ste. Previše steguj. Ima i bro, a? Treba...
Bila će mi hrupa. A dvojnice. To je onaj rog što smo vraćali. Nije, nije. Što da nije ovo? Tamo je, to je dvojnice. Od njej dvoje. Ima još jedan brat. Ovaj se trebao to prvo. Manje igro rano. Dobro je najdošao, a? Dobro. Što ima 700 kila? Svi tlaka. Ako ne bude rasto, hoće. A? Dok je direkt treba bit će bodača, a, ovdje. Ma. Ima dvije. Ej. Ima dol 400 dvije. Ono kad smo onda uzeli, kad smo bio. Ovo je ona pasmina sad, ova nova neka pasmina. Ja, ja. Nju pod garešu treba. Nova gareša šta pa? Ok. Gdje god je šta nam je rio?
Mm-hmm.